E sad stižemo do obrazovanja. Sve ove oblasti o kojima govorimo, politika na republičkom nivou reflektuje se i dole. Neće biti sugestivan, ali Piroćanci znaju, reflektuje se i u obrazovanju. Pa vi kad nešto uništavate, kad zarobite, zarobili ste sve. Obrazovanje je posebna priča. Meni je tragedija šta se desilo sa prosvetom u Da. Srbiji. Prosvetni radnici su u nikad gorem položaju. Mislim, ja sad moram da se osvrnem i na ove tragedije koje se desile kako u Ribnikaru i Mladenovcu, gde nakon strašnih, nezapamćenih tragedija država nije uradila apsolutno ništa u sferi obrazovanja, kako bi prvo pomogla deci da prevaziđu to što se desilo, a drugo kako se to više nikada ne bi desilo. To je sa jedne strane, sa druge strane ova osveta loših đaka i biraju se najgori od najgorih. Zapravo, i opet se vraćam na početak razgovora, gde nije bitno šta vi znate, šta ne znate, bitno je da li slušate, bitno je da li ste lojalni i bitno je da li ćete zadatke koji su stavljeni pred vas obavljati bespogovorno. Zdravstvo, da li je zdravstvo na lokalima plaća, da tako kažem, ili je kvalitetno ili je loše kao na republičkom nivou? Ne može zdravstvo se da se razlikuje od republičkog nivoa iz prostog razloga što zdravstvo nije pod lokalnom samoupravom, nego direktoru bolnice, odnosno kliničkog centra u Nišu, direktoru bolnice u Pirotu i ostalo, odlučuje Danica Grujičić. Mnogo jednostavno, odnosno ministar zdravlja, kogod on bio. Tako da nema tu neke razlike. Zdravstvo je, blago je reći, uništeno. Kada vi lekare dovedete u položaj da im je početna plata bude, recimo, ne znam, 80.000 ili i da oni nemaju sa čim da rade u bolnici, ti ljudi idu odavde. Nama je u poslednje vreme neverovatan odliv zdravstvenih radnika, lekara i medicinskih sestara. Ja se bojim da kroz neko vreme nas neće imati više ko da leči. Jer ljudi, zdravstveni radnici, masovno odlaze odavde trbuhom za kruhom. I jedna od prvih tačaka kada sam ušla u Stranku slobode i pravde jeste upravo bilo kako se spasi zdravstvo i prosveta, pa smo mi imali prosečna, kolika mora biti početna plata lekarima, medicinskim sestrama, profesorima, vaspitačima, upravo zbog toga što su zdravstvo i obrazovanje stub svake države. Izuzev Srbije, jer kod nas se ulaganje u obrazovanje smatra troškom, a pod ulaganjem u zdravstvo se smatra izgradnja bolnica. Džaba najnovije bolnice, ukoliko nema ko da vas leči. I druga stvar, zgrada ne leči. Ta bolnica mora da ima opremu, mora da ima skener, magnet, mamograf. Da krenemo, evo navešću prost primer, moram to da kažem, to je elektronski mikroskop. Recimo, ovde je nedavno u Nišu bila desilo se da je čovek obavljajući poljoprivredne poslove posekao šaku i da su niški lekari, znači niški klinički centar ima zaista sjajne lekare, uspešno operisali pacijenta i spasili mu šaku. Onda su se tad niški lekari oglasili i tražili od Danice Grujičić da im se obezbedi elektronski mikroskop kako bi mogli da ušivaju ekstremitete, odnosno prste. Verovali ili ne, ukoliko neko na jugu Srbije poseče prste, ne postoji zdravstvena ustanova koja tu operaciju može da obavi zato što nema elektronskog mikroskopa. Takvi pacijenti se najčešće šalju za Beograd. Ono što je problematično, zbog daljine, recimo ako se to desi u Pirotu, Dimitrovgradu, Bosilegradu, dok oni dođu za Niš, pa iz Niša za Beograd, mnogo vremena prođe. I upravo zbog sve te procedure proteka vremena i daljine, ljudi uglavnom ostaju bez prstiju zbog toga što operacija nije izvršena na vreme. Znači, Niš ima sad sjajne lekare, ali nema adekvatnu opremu. I ja sam u nekoliko navrata pitala Danicu Grujičić, da li su ljudi koji se leče u kliničkom centru Niš građani drugog reda, pa mogu da žive bez prstiju. I taj mikroskop, koji pretpostavljam da nije ni nešto skup, je zapravo najbolji odnos vlasti prema zdravstvu, ali i prema jugu Srbije. Koji ne možete da nabavite jedan mikroskop. Ako opozicija, ljudi iz Leskovca, non stop apeluje za mamograf, pa onda Vučić obeća da će on valjda na leđima lično da ga donese, to su osnovne stvari. To su elementarne stvari kako bi jedna nacija bila zdrava. Vi ste zdravlje jedne Mamograf, nacije. magnet, evo sad ćemo da bio Skener, magnet. specijalisti, ginekolozi, babice.
Vi apelujete da se deca rađaju, ko će da radi te porođaje? Pa mi više, mi ostajemo bez specijalizanata, mi ostajemo bez ginekologa. Evo, u Pirotu je to, na primjer, problem. Znam da, da Pirot ima problem sa manjkom ginekologa. Pa vi imate čitave seoske ambulante koje ne rade. Ti ljudi su ostavili, posebno planinska sela, pa kako će onaj čovek koji je 30 km udaljen od Pirota da se leči? Pa naša hitna pomoć, pa je također razoreno. Pa Leskovac ima dva vozila, Niš ima tri, na 240.000 ljudi. Recimo, u Nišu imate jednu prijemnu ambulantu u hitnoj pomoći, jednu. Niš. I u toj jednoj prijemnoj ambulanti je jedan lekar, jedan dispičar i u drugoj je još jedan koji se brine o pacijentima ako se oni kojim slučajem zadrže pre nego što se upute u urgentni centar. I da bi došao do urgentnog centra, on mora da ima uput iz hitne pomoći. Pa vi ne znate koje su to gužve, 240.000 ljudi ima ovaj grad. I jednu prijemnu ambulantu u hitne pomoći. Infrastruktura, vi i mi, Pirotiniš ima zajednički problem, to je ova istorijska železnica, infrastruktura, gasovod, i tu ima tragova različitih. Ajmo o tome malo. Što se infrastrukture tiče, oni stalno pričaju kako oni grade autoputeve, kako oni valjda, jedino što oni zapravo radi jeste što grade autoputeve, što ja pozdravljam, da se razumemo, autoputevi treba se grade, ali ono što je problem što naši autoputevi koštaju kao da ih grade od platine i ugrađuju zlatne niti. I što je dobar deo tih autoputa, cena tih autoputeva tajna. Pa mi ne znamo koliko je koštao, recimo, koridor ka Predajanu, odnosno taj Grdelički, pa ne znamo koliko je koštao ka Pirotu, pa za Moravski takođe ne znamo. Tako da, treba da se grade autoputevi, ali ne treba da se krade, znači ne može da se ugrade, nego da to košta normalno. Skoro sam pročitala da je neki kilometar autoputa koštao 16 miliona. To je nenormalno. Skoro sam je neko iznao podatak, mogu to poslije da nađem. To je nenormalno. A što se tiče železnice, železnice je bolna tačka i Nišu, ali i Pirotu. Dozvolit ćete, nećete se ljutite Nišu malo više, zato što nama voz ide kroz centar grada, vozovi, zapravo pruge preseci centar grada. I ja sam, kad je bio sad ovaj zakon o planiranju i izgradnji, Vesić je dva dana, tri, četiri, koliko već se ne sedao sa nama u skupštini, sad njega pitala, ja razumem da vi ne možete da izmestite prugu, ja i ne očekujem, jer kogod je ikada bio na vlasti u Nišu i Republici obećava izmeštenje te pruge, i mislim, ja verujem da su u mandatu Srpske napredne stranke to neće desiti. A šta je problem da rampe ne rade? Znači, ne možemo da izmestimo prugu, zašto nam rampe na pružnim prelazima ne rade? I onda kad se ja pomenula te pružne prelaze i te rampe, meni se verovalo ili ne javilo 20 ljudi širom Srbije iz različitih mesta da i tamo ne rade rampe. Čas rade, čas ne rade. Pa u principu se desilo, recimo ja sam pokazivala sliku Vesiću, da ide autobus koji prevozi putnike, skreće i istovremeno ide voz. Bukvalno su sekunde bile zastrašujući. Ali to je nama u Nišu normalno i vozači to znaju. A sa Pirotom, da će se hvalio Vesić, jel da će da... Mi usvajamo taj zakon o izmenama, izmeni dopuna zakona o železnici kako bismo se usaglasili sa Evropskom unijom. Ja sam godine zamolila, ako možemo pre nego što se spojimo sa Evropskom unijom i usaglasimo, da spojimo Niš i Leskovac, pa Niš i Pirot, jer to je valjda osnovno i logično, pa tek onda da se spajamo dalje, zato što to mrtva slova na papiru. Ako vi imate voz koji od Niša do Beograda putuje 6 sati, o kojoj mi železnici pričamo, sa druge strane, ja ne znam da li je ikada bilo ovoliko iskliznuća vozova koliko se desilo u mandatu Gorana Vesića. Ne možemo reći da je on kriv jer on je tek ušao, on je oktobra postao ministar, ali to je zapravo posljedica lošeg odnosa ka infrastrukturi, to je železničkoj, gde oni se hvataju, sad oni obećavaju, mislim, bila je anketa skoro, brza pruga, Beograd, Niš, se ljudi smeju. Zato što vama osnovne stvari ne rade, a vi pričate o nekakvom brzom vozu, to da je nerealno i to su ponovo predizborne obećanja. Ono što se desilo u Pirotu sa amonijakom je strašno, ali strašno, i srećom nije bilo žrtava koliko bi moglo da bude. Strašna je reakcija države na to što se desilo, jer je bilo vi iz opozicije, vi ste zli, vi likujete, vi tražite odgovornost. Neko mora da bude odgovoran zbog toga što vozovi u Srbiji iskaču stalno. Neko mora da bude odgovoran zbog toga što građani Pirota nisu znali da se u momentu iskliznuća voza se u vazduhu našla opasna materija, odnosno amonijak.
Neko mora da bude odgovoran što se građani Pirota informisali preko društvenih mreža. Jer taj Pirot ima štab za vanredne situacije, ima komandanta, to je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je bio obavezan da odmah nakon saznanja o akcidentu, odnosno nesreći, obavesti građane i da im jasna uputstva kako da se u toj situaciji ponašaju. To smo mi na portalu prvi uradili. Ali to nije posao medija, zato što vi morate... To kažemo, ali tako je. Ali vi morate da googlate šta se radi u slučaju curenja amonijaka. Dok bi taj štab za vanredne situacije, valjda ima neke stručne ljude koji kažu imamo amonijak u vazduhu, uradite to, to, to i to. Razumete, vaš posao je da prenesete izjave čelnika i odgovornih ljudi, a ne da vi googlate šta sada radimo, imamo smrdi nam na amonijak. Tako da to je celokupna posledica toga što u ovoj državi nema odgovornosti i zbog toga su nam autoputevi koštaju niko ne zna koliko i kad saznamo to je bolje da nismo ni saznali i što nemamo infrastrukturu železničku i što nam ne rade rampe, zato što u ovoj državi niko ni za što još do sada nije bio odgovoran.